Da. Imam kolesterol, imam višak kilograma, imam visok tlak. Kad sad dođe drugi val, pa ja sam prvi na redu. Ma niste šefe, nemojte to. Jesam. Ne. Jesam, ja sam rizična skupina. Se moram utegnuti, ja se moram dovesti u red. Pa ja hoću ovo djetešce bar do diplome ispratiti. Zato sam odlučio. 3 puta tjedno igram tenis. Pa dobro, ali možeš prebaci više glupu lopticu. Pa vidiš da ide u krivo, vidiš? Ma normalno da ide u krivo kad me ne slušaš. Sretan rođendan. Da, sretan rođendan. Evo, za tebe. Hvala vam. Uzmi. Hvala. Niste triba. Boris se jako potrudio da vam pronađe ove pompe. Da. A gdje si šatroš na me, vidi ga. Veži, gotov si sad. Kako si moga kupi balote, a da nisi pitao za dimenzije? Boga, to samo ti možeš napraviti. Još drži gole slike, tuđe slike, sisa u mobitel. Ko? Ti. No ja. Ja držim ljubavi gole žene s interneta, nema veze sa poznatim svijetom. Dobro, ubij me sad. Zaboravila sam, davno je to bilo. Nisam ni mislila da će mi neko ukrasti mobitel. Prijatelju moj, evo mi ovdje stojimo kod Kante, mislim, evo 6 je prošlo, ne znam. Molim? Kako? Izvinjam se. Šta je? Neće doći, vode ga u bolnicu. Pogodio ga neko balutom u glavu. Zašto? Gdje je onaj stari Jadranko? Neka. On bi se borio za moj mobitel. Ne, nabit, zajmo za moj majke. Eno ga! Tamara! Pa mi je mobitel! Priznaj! Ti je mobitel! Pusti tebe, pusti čovjeka! Tamara, pusti me! Niste normalno! Pusti! Pusti me! Sad ti si normalno! Jer tu!